E, čao. Ćao, čao, kako ide? Ćao svima. Ćao, Niki. Leslie Dam. Akcija, reakcija. Ekstra čamac. Kako se zove? Savage. Rikvertska jezeru. Trebali smo mnogo ranije da budemo već u vodi, ali nema veze. Dobar, dobar, prolazi. Ima neki servo, power steering. Op. To je to. To je to. Plutamo. Fali mi nešto, neki marker. Lako se približavamo nekom finom mjestu. Video sam na radaru da je svuda ovdje oko nas puno riba. 30! 30 na zato! Ova mašina ide dobro, moram priznat. Od 16 dubina, a? Da. Imamo dva štapa, ništa posebno, imamo neku mrežu. Optimistički razmišljamo, imamo neki ovaj eski. U slučaju da ima neka riba da padne, onda će tu da ide. A posle imamo led tamo kod kola u zamrzivaču. Onda ćemo staviti led u eski i pokušati da održimo tu žibu, da održimo tu ribu u što svežijem stanju. Mali. Opa, mali. Mali. Kako se zove? Yellow belly. Yellow belly. Yellow belly. Žuto stomače. Žuto. Trbušće. Trbušće, opasan mali. A nije ni 30. Nema 30. A dobro. Morat će ti ide nazad. Ajde, nek nam... donese malo veću, a? Pozovi drugari. Pozovi mamu i tatu. Bye bye. Bye bye. Eto, nije loše za početak. Jedan mali, 25-6 santima. Tu je, tu je. Bilo okej. Aha, ovo malo da... To stegne, to stegne. Stegni, samo drži. Motri, motri. Opa! Stani ga unutra, to je dobar sad! Uvidi šta je ovih bolji. U mrežu, u mrežu, u mrežu! Sve su isto ovako, evo još jedna je došla. Šta bi s njom radili posle, to je za klopu, a? Moramo, ovaj, Carmen je rekao, on je radio u restoranu za fish. Aha. Riblji restoran i kaže, on zna da sprema ribu. Ekstra, okej. Vidjet ćemo. Jeste, a? Izgleda. Čekaj da ja ne ubijem ovu ribu. Digni je, digni je gore. Ovdje stavljaj ovdje. Stavljaj ovdje. Niđo, idemo. Ovo je za restoranski servis. Pa, 32.3, a? Pa, sigurno servis ovdje. Pa, 30. 32.3. Evo još jedna, ovo je baš mala neka, tako da ide nazad. Poljkoc? Kapitalac. Kapitalac. Kapitalac, odmah diži gore malo višlje i kad ti dođe... Vuci je, vuci je, vuci je ovamo. Stavljaj u čamac. Pa. Diži u čamac. Neši. Dobro je. Kapitalac je. Wow. Ovo mi je možda najbolje iskustvo na pecanju. Znači... Hvala Gogi Taki. Nemo šta, na čamcu je mnogo bolji rezultat. Imamo nešto. Daj. Šta je to? Daj mi. Aha, sorry. Opa, nice. Vidi ga. Fajter. Kapitalac za Gogi Taki. Bravo. Opa. Kišica. Donosi nam kišu, brate. Iz čista mira nam je donao kiš. Bar. Kiša je počela i to žestok. Ladno. Ladna kišica neka. Sreće mi imamo GoPro ovdje i ništa od druge elektronike nismo poneli, tako da nema mnogo brige, ali definitivno će vam biti mokri. Šta čoveč?
Svaka čast. Bravo, bravo. Good. Good size. Odličan mal. To, sine. Više nemamo mesta u čuvarki. Evo ga još jedan. Bravo ga i taki, daj da vidimo koliko je to dugačko. Blizu do 40 je ovaj. O, isto. 37.8. 37.8, da. Svaka čast. Da se ne prevrnemo, čekaj. Aha. Wow, svaka nam čast. Evo, vadimo sidra, idemo polako na drugo neko mesto. Imamo još malo ovih mamaca da iskoristimo. Da vidimo. Daj mada... da vidimo ulov. Čekaj da vidimo ulov, da, gledaj sad. Wow. Ima šta i da se vidi, ovo je solidna večera i doručak i još jedan ručak, verovatno. Ja sam video na YouTube-u da može lepo da se uvije u neku foliju i direktno na žar da se baci, što isto nije loša opcija. Imam malo limuna, neko će morati da ih čisti. Do onih tamo drveća, pa ćemo da vidimo da li ima nešto po špunji. Špunjima. Meni je lakše da je uhvatim rukavicom, brate mi. Uhvati ovdje. Razcepano je nešto. Usta su i se otvore. Dobro. Slobodno tako uhvati od dole. Dobro. I to je to. Vidiš? I od dole, samo ovdje. Ne, tu. Ovdje samo. Deci? Tako. Evo je još jedan primjerak. Lepa ribica. Ajde, imamo koliko ovo. Ajde. Da kaže naše merilo. Pazi, tamo dole vode. Pa, 35, a 36. 35, možda 37-8. Do jaj. Sad, to. Najs. Se zatvori to čudo, jes? Zatvara. Sve su dobre, sve su žive. To najbolje pecanje koje sam ja ikad, u kojoj sam ja ikad prisustvovao. Sa ovaj, kako se zove čamac, kako smo rekli? Nešto, savage neki, alumatic nešto. Jo. Koliko plaćaš za ovaj fishing trip? Ovo je ultimate fishing experience. A? Ok, križi, to, tako ga opet, recimo. Nije loš, vidi ga. Juri. Ajde vidimo šta kaže. Tu je 30 pusu. 35, tako nešto. Bravo. Može da se čuva? Može. Čekaj polako. Ajde u čuvarku. Gogi taki. Znači danas ide ko ludo. Gogi taki, respekt, pazi nam ove dole. Gogi taki je danas uhvatio jednog za lepo parče. Kako se, kako kažemo, ove je za? Za tanje. Table size. Table size. Perka. Bravo. To. Prva liga. 40 bladi je, almost. Almost, ovo je najbliži, tu je 37. Tu je kao i onaj prošli, da. Da. Može se reći da je danas bio uspešan dan što se pecanja tiče. Aj, još neku. Ajde, tako izmijem. Ooo, brate. 42, a? 3. 40, tu je 42, 3. Wow, svaka čast. 40. Sad je već sve teško. Kako? Šta? Skroz dole si išao? Skroz dole, da. Prče. I najveća borba za mene za danas. Opa! Imaš i ti? Ja, sit. Ooo, ne znam, jest. Sit. Da,
dobro, malo manji jest. Znači završni ulov. Završni ulov. Daj da vidimo kako ide veličina. Solidno parče, daj da vidimo koliko je onaj veličini. Kažeš da je dish size. Pa. A, 30, malo nazad, malo levo, malo levo. Aha, sorry, evo ga. 34.5 tu je. 34.5, dobro. To je otprilike moj standard za danas. Možda sam 37, je? Čekaj. Sve ih hvataš po ovom kalupu, a? Po kalupu, da, pa neću mnogo da mi ono, odskaču jedna od druge. Da. Uspešan dan, može se reći. Mislim da je to za danas. Kulminacija. Kako nam je plan, daj da kažemo prvo. Znači, stavljamo u eski sve ribe. Da. Vraćamo se tamo, ubacujemo čamac na obalu i na kolica. Da. Na prikolicu i kažemo njima ništa nismo. Ništa nismo upecali. Ali onda... Kad se vrate, kad dođu, onda ih zovemo da pogledaju u eski. Da. Hvatio mu ovde da nam ne odu. Da ne... Opa! Wow! Tačno ne bi, skoro da ne staju. Neverovatno. To je to. Ovaj motor treba da izvadimo. Isi jako to. Evo nas nazad na obali. Debeli, dođi ti. Nešto si. Pa šta je to? Koja je ta riba? Yellowbelly. A ja? Odtuda ja bi se išlo. Da. Kako ide? Nazi, to je šampionska Nikolina pecaljka. O, pa vi ste upecali nešto. Jok. Svaka čast. Pa bravo. Pa ima jedno od 20 kila to sigurno. A bravo, šta? Svaka po kilo. Wow. A pomoć treba da se očiste. To ja to ne znam da radim. Ja to nikad žao nisam. Stvarno, pa dvoje. Da, da sve ono što kažemo... Da ih vratimo nazad. Pa vratite ih još. Još se žive. Jer su na merku i to, jel? Sve žive. Pa bravo, svaka čast. E. I to je to, jel? Kad se, on ide dole. Golden patch. Najveće, ova. Još malo možeš da je daš neku vodu pod onim... Ovo je neko njen. Ja sam izvedao. Ovo je led. A to je led, a ovo uzmi, je... Uzmi ovako, malo je i seć. A, da. Eba, jača. Morat će nam bure, ono, trebat ćemo bure. Evo i riba. Znači danas smo ulovili, danas se hranimo njom. Wow. That's real surviving mode, eh? To je to. Look at that flash. Oh my god. Bjure. Prijatno svi. Prijatno.